Jedan od sportista Milane koji su svakako obeležili ovu godinu je naš višebojac Mihajl Dudaš. Ostvario je rezultat za poštovanje i apsolutni respekt na dvorovskom prvenstvu Evrope u Göteborgu. Stigao je do bronze u jednoj od najkompleksnijih atletskih disciplina. Zato smo i otišli u Novi Sad da vidimo šta to Mihajl Dudaš radi kad nema takmičenje. Mislim da znam ko je ovde, ali proverit ćemo. Rale. Kaj je Dudaš, kako je naš pion? Dobro je, hvala na pitanju. Kako si ti? Nije loše, evo se zadovoljstvo sam u Novom Sadu. Otkud vi ovde? Pa evo, ovo je, kao što bi rekli, Dudaš Athletics Headquarter, centar gde radimo sa klincima i gde radimo sa rekreativcima, nadam se jednog dana sa profesionalcima. Šta se konkretno ovde radi? Znači, deca su pre svega uključena u ovaj program. Tačno tako, deca radi se, za sad imamo programe gde radimo sa decom od 4 do, recimo, 12 godina. Sad imamo dve grupe dece koje su jako zadovoljni našim radom. Koliko ja vidim, nasmejeni su, srećni su i dopada im se kako radimo. Radi se na podizanju motoričkih sposobnosti, na učenju atletskih elemenata. Tako da je sve u svemu jedna lepa priča gde se mi trudimo da radimo to s ljubavlju i da radimo to na najbolji mogući način. Kako ste vi došli na ideju da radite sa decom? Znamo da ste sami vrhunski sportista, da ste u naponu karijere, što se kaže, desetobojica. Pa dobro, to je jedan san koji sam hteo da ostvarim. Od uvek sam želeo da imam neki sportski centar gde ću da svoje znanje koje imam iz atletike preusmerim da li na decu, da li na rekreativci ili profesionalne sportiste. Krajnji cilj su mi profesionalni sportisti. Prvenstveno ja sam sa njim ušao u tu priču zato što smatram da je kompetentan i sposoban da progura atletiku u Novi Sad. Pravim tim ljudi koji su zaista fenomenalni, već mi se sviđa saradnja sa svima njima i vidim da će to biti jedan jako lep projekat koji će definitivno dati dobre rezultate. Generalno zdravo je raditi s decom, dobro je, deca su zahvalna sama kao, kako bi rekao, kao vežbači. Isto tako koliko radiš, toliko ti oni vrate i atletika je lep sport i generalno višeboj možemo da proguramo kroz mišu. Tako da ljudi budu svesni da to nije toliko ni jednostavan sport, da je zdravo i da se deca bave. Cijela priča je generalno krenula na drugarskoj osnovi i verujem da će uspeti. Mihajl, kažu svuda pođi, kući dođi, dakle u Novom Sadu je sigurno najlepše. Pa, najlepše su devojke, to je sigurno i najlepše ovako za život meni, da, jel da. Ali definitivno se slažem sa tom izrekom svuda pođi kući dođi jer Novi Sad mi je definitivno najlepši grad u svih. Pa Mihajl Dudaš, vrlo interesantan lik, dobra osoba, dobar prijatelj. Ja kada imam slobodnog vremena, što baš i nemam puno u poslednje vreme, volim da provodim to vreme sa svojim društvom, sa drugarima, bliskim prijateljima, zavisnosti ko je u pitanju. Tako menjamo aktivnosti, ako je Vanja, onda idemo na bilijer, ako je Marko, onda igramo zombije. Ako je Džigi, onda idemo malo na kafu. Ume i da se našali i na svoj i na tuđi račun i dobar je i kad se pije i kad se odmara i kad se zeza i kad su žurke, znači skroz jedan opušten lik. A koja su to posebna mesta koje Mihajl Dudaš voli da posjeće u Novom Sadu? Pa, definitivno jeste ta Petrovaranjska tvrđava, jeste park na Oficircu gde volim da odem sa svojom Bonitom, da se prošetamo tokom lepih dana. Još jedna stvar koju jako, jako volim, a evo, mogu da kažem da je i u sklopu Novog Sada i nije, je Fruška Gora. Toliko opuštena osoba, on se ispuni u životu, on je profesionalni sportista, a tako s jedne strane skroman. Znaš, ja se bavim atletikom. Kako vaši drugari najbliži reaguju na ovu lepu godinu? Drago mi je što su tu sa mnom zato što sam njihov drugar, a ne zato što sam bronzani sa evropskog prvenstva ili tako nešto. Sad kad bi vam rekao da ja najmanje s njim pričam o njegovim rezultatima i treninzima, možda bi vas začudilo, ali ljudi ga udave i onda ja gledam da izbegavam bilo šta da ga pitam i kad dođe s takmičenja, ja ga ne pitam kako ti je bilo. Pričamo o totalno nebitnim stvarima, meni je bitno da je on opušten, a on ako usput provuče nešto što njemu lično bilo bitno na takmičenju, to je u redu i volim da popričam s njim i da ga posavetujem ako mogu. Kako doći do nacionalnog rekorda u sedmoboju ili desetoboju? Sticam okolnosti, nacionalni rekordi koji se tiču više boja senijorskog su sada svi moji i u sedmoboju i desetoboju, tako da odgovor na pitanje jeste nadmašiti sebe. Kako
u svakom danu u treningu, tako i na takmičenju kada je moment za to. Konkretno u Göteborgu osvojili ste bronzanu medalju u sedmoboju, takođe sa nacionalnim rekordom. Koliko vam to odličije znači? Bitno mi je bilo da osvojim seniorsku medalju, jer to onako karakteriše mene kao atletičara i karakteriše me kao seniorskog uspešnog atletičara. Naravno, neću se zadržati na tome, neću stati tu i potrudit ću se da to bude što više takvih medalja, ali definitivno mi je pomoglo u tome da mogu da se opustim i da kažem sebi, ja sam jedan od svojih životnih ciljeva ostvario. Šta je magija ove generacije? Ipak je Ivana Španović nekog od koga se očekivalo već dugo da će da uradi to što je uradila i samo se čekao moment kad će to da bude. Ipak je ona svetska šampionka iz Bidgošća, vice šampionka iz Ostrave. Emir Bekrić je rapidno napredovao u proteklih 3 godine. Iz takmičenja u takmičenje je osvajao sve više i više stotinki, sve više i više desetinki, pa je došlo do toga da je osvojio i više i više sekundi na 400 prepone. Vasmir Kolašinac jako je lepo napredovao, stabilan je i na Evropskom prvenstvu u Göteborgu je to pokazao. Mislim, imamo i Amelu Terzić, imamo i Tanju Jelaču. Stvarno je jedna ekipa za koje će se za 15-20 godina pričati, au, mi smo tih godina imali jako dobre atletičare, a to su bili ti po imenima. Najveći izazov 2014. jeste obaranje nacionalnog rekorda ponovo. Gdje će biti glavne pripreme za tako velike ostvarenje? Na početku u Novom Sadu će biti, mogu da ti pokažem čak. Dobre, baš me zanima. Evo, odavde se sve vidi. Ako možeš da vidiš ona dva reflektora tamo. Tačno, stadion. Tačno, ispod toga je stadion gdje ću ja da treniram od sad pa nadalje kao i do sad. I tu u stvari idemo stepenicu po stepenicu za olimpijske igre u Rio de Janeiro 2016. 2016. Tačno, tako. To je jedan od mogu da kažem, najsavršenijih momenata u mom životu, jer će to biti 27. godina, tada svi desetobojci najbolje sazrevaju. Ja idem ka tome da tad napravim najbolji rezultat u životu. Neka bude onako kako si zamislio. Tačno tako, hvala puno.